Leto je vreme kada se pravi prvi presek godine. Kako ste vi zadovoljna onim što se događalo u proteklih pola godine? Pa zadovoljna sam, da. Dobro je išlo. Dosta neočekivanih stvari mi se dešavalo. Mediji su izveštavali o tome da se pojavljuješ u ulozi sa Piersom Brosnanom. Koji su tvoji komentari u vezi sa tim događajem? Pa, pričat ćemo o tome. Mnoge dame požele da se naše na tvom mestu. Jeste, samo mogu da kažem da stvarno čovjek izgleda savršeno, stvarno je super. A što se tiče moje uloge, pa mislim, ne želim da pričam toliko o tome, niti tome da pridajem toliko značaja, zato što imam malu ulogicu, skoro statiranje, imam jednu repliku, tako da mogu samo da kažem da mi je bilo jako zabavno i da sam, eto, super sarađivala, da je ekipa divna i eto, tako, uživala sam sve o svemu. Da li si isplanirala odmor neki, znaš gde ćeš na more? Pa i znam i ne znam, sve mi je još uvek u planovima, ali sigurno sa Matijom idem negde 15 dana da još uvek ne znamo gde, verovatno malo u Hrvatska, možda do Italije, a sa drugaricom idemo u Budvu isto da 10 dana da se odmarimo.